Da mi piace. Cioè, resto. Da mi piace. Da njega ne pozna ili kaj. Zakaj režiš? Mislim, abitirat ću ga. Jesi čuo kak reži čera na njega? Da, pa se to prepoznaje zlo. Animals can sense evil. Ej, svi tu. Daj mi još malo. Mi će reži. Daj! Toliko stvari bih htio reći, ne znaš što. Fakat si našao kaj će. Saka te sljemenka primi za uši čera. Ja sam onaj tip, kaj mogu film sam gledat na sisu. Sad na sisu, ajmo. Kaj daj mi još? Pa evo vidjet ću. Kako navlači, jebate, užas. Sad ju ona za glavu daju malo u normalu. Hvala. Aj sad reši. Kako se oblizuje, skalo ćeš si. Ja sam još 9 snima na kazete s radija. E, sad moram to sve sripat, onak sam se uzimam vremena kako što napraviti. Okej, okay. Už vratio valjda do Forrest Gumpa. Ja, čuo sam da ovo izgleda. Už do Forrest Gumpa vratio. Da. Čekaj, ovi su ovo početni svi došli. Došli još. Sve tu niko ne dođe.